ugradio si čoveku parking senzore. Odakle ti? Pa... Safete! A? Jesi mu ti prodao ta sranja? Ma kakva sranja? Znaš ti šta je ovo? Ovo je custom made senzor. To sam izvadio iz baby monitora. Znaš kako radi baby monitor? Kada beba zaplače, onda majka čuje na drugoj strani zvučnika taj plač. A ti se praviš mutav, jel? Ti kao ne znaš kakav je dogovor. Pa ti znaš me kakav je elektrolaci kad mu se neko meša u posao. Kad ga neko zavrće. A? Vrlo, vrlo nezgodan. Ajde, ajde, slobodno. Ajde, teraj! Imaš senzore, osloni se na njih. Samo slušaj, pažljivo i... Ajde! To! Elektrolaci. Hronislav. Elektrolaci. Ili bolje, Lacika Solex. Tako smo ga zvali jer je vozio Solexa. Dugo se nismo videli. Igen, dugo, Hronislav. Pa dugo, ili boja tebe kažem, Hronislav Tabanus, tako zvali, jel? Sećaš? Sećaš, Hronislav? Jao, sećaš, koncert Omega Grupo. Što bio IADV 81 godinu, sećaš tu? Na Pici sport stadion, što bilo mali stadion od sportovi, sećaš kako prašio Omega. Hvađ, beba, tu bilo divje, sećaš? Što su vas zvali Tabanos? Ajde, kuš, bre. Kuš! Zaveži kad gazde pričaju. Da, odlična svirka bila, odlična. Bože, moguće da je toliko vremena prošlo. Igen, moguće. Kako vreme leti. Da se ja pitam, od dvojica bi mi letalo iz servisa. Sama se ne pitaš, bre. Ne pitaš se, Mik... Ostav! Ostav! Mikloš. Morođ. Morođ! Pa kojim dobrom, mlaci? Da dobro nije dobro. Ne, nije ne. Ti dirao si u tuđe. A ko dira u tuđe? U dupe ti uđe. Ja u tuđe dirao nisam, jer svoje ne damo, tuđe nećemo. Je li tako? I to je bio naš dogovor još u onoj državi. Je li tako? Jese, Julu, jese. Ne kažem, dugo ti odolevalo, dugo odolevalo, ali sada kako Lacika čuje, ti počeo radiš struju, vidjas, nemoj, a potpisalo si, potpisalo si da nećeš, potpisalo krvi u svojom hrani, potpisalo i stavio u fioku. U koju to fioku, a? Da mi probaš djoku. Mikloš, ostav. Morođ. Posle gazda Vinkove smrti nastala prava anarhija. Razbuktu se rat između autoelektričara i automehaničara.
oko podele teritorije, normalno. I sad oni su nama ogoljivali žice, mi njima bušili gume, zavrtali homokinetičke zglobove. I tako, to je sad trajalo neko vreme. Dok ja i Laci nismo uvideli da rat ništa dobro ne donosi. Nikome. E, onda smo mi osnovali prvo zasedanje Evnuha, elektrovoznog neutralnog udruženja harmonije s automehaničarima, Evnuh. I tu smo ustrojili par nekih pravila koje će kasnije, mnogo godina kasnije, sprečavati buduće sukobe, ili tako? Znači, hroniti nije malo veze sa ovi ugradjiva parking senzori. Nem elektrol opremu, nu. Znači ti sedelo samo ovde tvoj ordinacija, tu gledaš duđe automobilo samo, kaže djere, automobilo samo sebe zamenilo i ugradio elektro opremu, a ti sedi ovde ko neki mali kućo, ko malo kuco, jel da, kako zove ono kuco, Charlie Brown, kako zove kuco? Snoopy. Moj te lupi! Tri puta je nasadio! Pa dosta! Neće mog šegrta u mom prostoru niko da zajebava. Ovakve stvari rešit ćemo samo na jedan način. Tako kazala. Tako. Još od prvog zasedanja Evnuha dogovorili smo se da ovakve i slične sporove možemo da rešimo samo pesnicama. Vidja se. E, vidjet ćeš. Sa moje leve strane, 19 godina, 85 kilograma. Slagač mesa prekvalifikovan u automehaničara. Mladić, koji je u vezi sa 40 godina starijom gospođom iz komšiluka, koji je pritom invalid. Iza sebe ima samo životne poraze, i on danas veruje. On danas ima nadu da će ostvariti svoju prvu pobedu. Pogled njegov ne govori ništa, ali njegove pesnice ispisuju istoriju. On je rođen u jednom malom vojvođanskom selu koje se zove Vojka. Čovek... Kako zove mesto? Vojka. Sednaš mi na stojka! Moroj, Mikloš, ne vrime! Moroj! Nema provokacija! A ti nastavi, skrati, brate, izbacite formalnost! U levom uglu! Iron Mike Mikica! Bravo! U desnom uglu! Sad, ovo je na mađarskom, ja ovo ne znam. Uglavnom, dobro, Mikloš! Ajmo, Mikica, ajmo! Momci, polako, ovako! Bez niskih i visokih udaraca i da poštujete ovaj ovde hram borbe, jel to jasno? Dobro? Mikica protiv Mikloša! I klađenje može da počne, ajmo, bez guranja, polako. Da, ajmo. Ajmo, samo bez guranja, molim vas. Nemoj da mi je neko izgazio cveće, izbušit ću vaš šrafciger. Safete, ako možete, molim vas, samo 500 dinara na mog favorita. Što mi će nazvat? Prva runda može da počne! Mikice! A? Jel majster završio ono moje? Izvinite, majstore, što sam vas razočarao. Lezi, Mikice, sine, samo lezi sunce moje, zlato moje. A nisam znao da ima u glavu. Pa ima, kako, sine, nema, ima, to je surov sport, znaš. Pa sigurno ste izgubili mnogo, kladeći se na mene. Strašno puno, ali vidjeti ti kažem, najvažnije je da smo mi moralni pobednici. I još važnije od toga je da smo
izborili pobedu i mogućnost da ugrađujemo parking senzore. Evo ga, baš jedan dolazi. Ajde, ajde, sine, ugrađuj slobodno. A gde su vam senzore? Pi, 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 pi. Haram, neću da se nju dobiti. Banuška, hvala tebe, jako dobro. Odrađen posao na box match. Kada su nam sipe? Kada će biti pare? Sutra, Bane. Dođeš sutra mene. Bane, pozdravio te Pera. Koji Pera? Yeah, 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 yeah.